tražiće 200, mi ćemo kupiti za 150. Kupimo to za 600.000. Krećemo mi da pregovaramo za taj plac. Ja kontam otprilike, to sad vredi nekih 100.000 eura, 6 hektara. Tražiće sigurno 200, lupiće neku cenu. Ja kažem Nazar, ako idemo sad, saslušaj ovo. Idemo kod njega, tražiće 200, mi ćemo kupiti za 150. Da naučiš kako se pregovara. Odemo mi tamo kod tog čoveka, sednemo on onako neraspoložen da priča o prodaji, ali ima cenu. Kupimo to za 600.000. Izlazimo ja Laki napred, ko Laki, ovo sad što si vide ovde, zaboravi, molim te. Nisi ništa naučio.